No, ya no es más. We'll jump together. Mush. Yes, motherfucker. Yeah, man, nigga. Oh, yeah. A ovaj tu, Turčin nešto priča, ja ga, ja sam isključio tonove. Znači ma jebate. Znaš šta se priča, znaš na T, jel, znaš šta? Yo, I fuck you, tetka, motherfucker. Jebem ti koncentraciju. Kontracepciju. Aoj. Aoj, zito rano. Mene ti evo, meni Skarl. Znači, meni je došao Skarl. Rano, ne obranu. Tad, došao mi je Skarl. Ja. Šuti je, boli te. Evo Rusaka. Nemoj šta. Materim. Daj, ba, evo našao sam ga i ja, koji je? Ma Kef ja našao ba. Evo i ja sam Kef, ovo... Daj, ovo neće mi na... Žito rano. Žito rano, neće nešto ti ubagovao. Opjelovo dvica ovdje bila, se ja ne varam. Ispol mi 556 meci, ja rane. E, gledaj, ovo je kompenzator, asim je. Mogu ja kalaš da... Evo ti ga ovdje. Može? Neko Rafala. Nije niko, ja slučajno, ja slučajno zakačio miš. Uzao sam ovu pušku za rašanje, jebi. Nema ništa, Aron, nema ništa. Neko. Gledaj ovo! Idi u kurac jebo, te čorba te jebo, ne merem. Jajuda. Hej, kamineće, ovako, jebem ti. Momci, nismo u zoni. Ej, Boga. Ostaći Moki s Karlu, daj, napište bokserom. Moki. Moki, pravo ti ga, upište da za njega. Kamineći, druga. Odvom. Devaj, si ti normalan, ne dam ti Skar, nabijem te na kurac, ba. Daj vam ovaj ti, kak se zove. Jebem ti, bro, ti jebem. Tebrex. Staj. Ili dođi dobro da ili pliva, jarane moj. Hoćeš doći, evo sviram. Čekaj, ubijem. Evo ti još jedan lik, jedan lik, jedan lika. Na koliko? Ne znam, brate, tebe na koliko, jel ga vidim. Ubio si ga, jel? A? Joj, kamineć, ovako imam 8, sve imam, da ću vam... To je brup, će to... Dobar. Ćač. Hej, Muki, ne znam šta je ovo. Što si ješ jebo ti sebe? Evo, ovdje ćem se zaokrenut, idemo, znači... Dobro, došli na brod, znači nema zajebancije. Još da eksplodiraš, tako vidim. Nema, nema unošenja čipsova i ti tako sranja, da se prljaju sjedišta. Jo, poslat ću PUBG mobile, znači da uvedu friendly fire, znači... Sad bi ja njega ubio. Ajmo, ćemo lovde kod Titanic. Ej, sad ti još materim se zapalit, samo se spucaj u to, zapalit ću se, još materim. Op! Juuuj, malo palo je mu. A udaril si. Nisam, ali hvala. Uj, neko vozi za nas, pucaj! A nije, ovaj, naš. Eno lika! Ok, lik, ja nam mogu pucat. Dobar, nija jebem ti dan. Pao! Jebem ima matir. Pucao na mene neko, jebem ti, pa porijeklo ti jebe, dvojica! Ubio sam ih obojicu. Ajde još jednu gore na mostu jebu. Pa to su trojica. Ajde, diži vam! Jesam našao ljudi. Jednog!
Pao! Oni vam jebuli te UMP te jebu. E diži, Turčine diži mater ti jebe. Diže jebote on. Aha, da. Turku kum. Eto momci. Eno dropa tam ispred nao se da po dropu. Do, kurčina ti drop, ja sam ih jela pobio za vas, daj nam. Ništa, MK14. Dobre, MK, samo što ja nam uopštim puta, ne znam, Muki daj, Muki ti snim se Rafalčinu. Muki, ako imaš P56, daj. Imam, daj ti meni, ja sam dupio, dobro. Dobro. Imam. Uj, ali ko mene ne... Ko neko me zajebao... Da, ej, hello, jes, polerti. Evo, džava kupi, ono, mogu ništa ima na ovo. Aha. Viš, u mene, vidi ovo, Muki. A šta ti to, a šta ti to, onaj... Koči, nešto, a? Na, ne znam, šta mu je. Oćak, džava, baci, ovdje. Eto, kako ne ide? Od gdje gleda jebem ti, jebem ti neko vodinu, vodinu. Namjerno ti se presrava što je. Evo se. Ja vozim, rekao. Pa sam kucara. Aj, ko to puca, jebo se, sliče. Muki, oj, ste zgast, ako čujem od tebe, sti. Eno, eno, čovjek, stari, vidim ga, stani, jebo ti sebe. Daj, daj skup neki. Mene će, u mene se hila sam. Ima li neko scoba, neki mali? Imam, ja sam puto da dobro. Imaš da ga stavim na stavim. Imaš li viška scoba? Ne, imam scoba, sad ćemo mi dol gazbi. Ako bude ovako, ovaj bude imao scoba što smo ga ubili, neki bilo koji ima, 8x ili nešto. Trebam. Vidio, ovo samo mene drifta. Evo ovdje imaš kuticu. Nije kutica. E, baš Kutica. A gdje, ne onog Lukasa. Kaže drinkovi. Gledaj u mene materi. Sad ćeš tuč auto pick-up. Često Muki gasi auto pick-up. A ideš setting. Ideš ono. Pick-up će piše, ideš mi sableba. Evo, namještena mi je. A ja, ako budeš ta srava, ja vam samo zgazim. Ma ja. Puc opet neko će na ovo. Ma haj koga jebe vozi. Oj, ma, šir. Daj malo poleca, sa šip. Ej, je grebo si rani. Evo nas. Daj malo Vuki, ja poče. Hoćeš? Šalim. Oj, pa mene si jedan. Nemoj, Moki, nemoj, džavaj, stubi. Ubit ću ovo, tebe ubit ću ovoga ne možeš se ubijat. Ne, friendly fair isključen. Možeš ti bolan kad zgaziš čovjeka. Pa drugo je tu, ili bomb. A što ćete tu radit? Pa ja baš imam bombu kod zove kad bih frknuo gore. Ej, pukla guma. Jebo ti Muki, probi gumu čovjek. Stani jebem ti family, stani. Gazi tam džaba, sad ćemo nekaj zgazi. Moj drop. E vidi ona epic kure na ošto na drop, gara, tjest. Ko ide na drop, ajde vidim ko ide na drop. Turčin. Turčin, ajmo ga gazit. Hajmo pokupi drop od... Tu ti je pukla guma da znaš. Vidim. Digim ću ono da ne moram brže. Nije imao ono u ladu, bro. Nije ladu, da ću. Jebeš ti njemu i ladi dom. E, pa brže je ovam pješke ide. Ele, liko, jebo vas, ladaj, da ću. Pa gdje ste drugovi, pomagajte, hoćete udaviti. Pomagajte drugovi, hoćete da se udaviti. Sad će im pogumu stavit.
Evo ovdje je sad bojno polje. Nemam više metal kao Skarlu. Jedan nokovan. Nokovan je Turčin mater. Jeben ti majke. Jeben ti mater ti jeben, gdje ga rokajte. Ne mogu namet, ooo man. Ubit će me jebova, sve ovo gleda u mene. Oooo, oh, vam sad diši mi opičku, mater, nemam ni metal. Stani! Stani! Odakle? Skači! Odozgor, brda! Lezi dole, jeb... Biš vam. Pa se zakljivam. Odakle, pucaj, samo da mi ne vidim kome to... Muki, evo ti ovdje metal kako uprič. Daj, super. Daj, super. Znači imaš jedno 150 metaka najmanje. To je ko neki snajper možda. Imam ja 4 puta skopa kako ima snajper. Ne, imam ja 8x-a. He, Muki, od sure sile žali. Vidiš, neće ona meni kupi uporno na ovu jednu. I ono će da njegu udavim. Termo čarape, termo gaće. Eno li, kaj zbravo ga zgadi. Pomagajte drugovi, hoću da me zgazi. Jebem li mu majku, sad ću ga... Gdje? Šta tam? Jo evo. Svi se okisli. Alo. Jel ovo supresor mogu? Nije. Pištolj, Bog te veselio. Ujebuj, otac odavako. Eno iz brda gore, vidim ih. Nemojte me nokat, ubit će me. Ubil dokle se! Odakle me puca? Stani tu! Muki, pogledaj jedan u glavu. Odlično. Samo sad z, kad me revivaš, samo z. Samo lezi pa. Vidi ovo! Nokaman jedan im. Ovaj gor, ubi. No, umrtva obodovica, baba. Pomagajte. Jeba ću vama. Vidi ovi što leže obodovica. Pijama. Energy drink. Koliko imali još koga? Ljudi, ispred nas je drop, ako ne znate mi će tagine. Et, od mene. Popite mi kura, odi ona drop. Šalim se mi. Oce popit gori. A, tole pa jače od mene, odi ako ovaj energy drink. Ajmo gore, o to ti govorim, ako ima ko snajper, nek snajpa. O, evo kara jebe, kara jebe. Daj, molim te, imam ja skup. Imam i metaka za njeg, sve. No, čio skup? Imam ja skup. Čujem ja ovo buri, gotovo je. Ode ljude, nemaš ti gdje da se sakriješ, mislim. A, nemoj sreda, nemoj gdje se. Evo ode, za M česta, ali ima skraćena dje verzija, ima oko skraćen verzija. Čega? MK. Kako vas skraćena? Muki, još meni dati holografiku, evo tebi 4 puta. Treba, evo imam ja holografiku, vidiš kaj. Evo holografiku. Muki utraza, kara. Evo bi moja holografiku. Muki, ti idi zagini jebi ga. Idi da, podrapa, ako šta pokupiš da nesi nam. Tri vesta. Pišta, ponesi gore. Ponesnaš. Ponesi, tako god moraš, piva, tako god moraš, sve što moraš. Ujebo te li da dao. Oooo, sa desne strane. Gore s brda kako mi se čini. Samo da vidimo odakle puca, ako nema flash hider dobro bi bio. Ije, pa ljudi, 8 ljudi živa, ja nisam iskontio. Još petro i nova strojica. Kako sad pokupim na tu jebenu školu? Ma nije to škola jebo, ti škola. Oda, njem pomoć podrom. Oda i ja, hajde. Pošto je od mene ako noke, u stvar neću, ma hajde hoću. Vidio koš ostalo. Ma neću biži, onako nemam za okljena, drugo da imam gdje uće. Šta imam, Mukigo?
Ima Lesta 3, N2, 4 i... Noj, kam je dao! 4 puta. Možeš mi dati M2 4? Odi vam, samo... Joj, jeboli, teli. Čekaj, imam ja metra, ne, ništa, evo, evo, čude. O, jebe, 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 Pizvam, pizvam, pizvam. Oj, aj to zire, gitar će strojk se čuje. Kaže, jedan, dva, treba, dva, dva. Jete, jete, jete. Jelika, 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 jelika. Jelika, jelika, jelika. Ljudi, zvonsko tišina, sakrijte se. Kiša, pada. Trava, tišina. Evo, ja ću vam se. Pušimo, pa je pušimo. Da ne, da ne, da ne. Ja više s njima. Vid zona nas okopla. Hej, zona, vidi nam zone, Vuki. Hej, zone. Evo, svić je zona, moj dušman stari. Dušman stari. E, samo se ovdje ovako poreda, evo, jedan ovdje, jedan. Trče je dvojca. Šut, pa ta dvojca samo i ostalo. Menim se, Vuki, ti iš prvi na jeba tamo. Ajde, stvarno je Vuki sa mnom. Pa vidite, ajmo ovdje samo ostanemo, jedan u sredinu, jedan lijevo, jedan desno i to i to. E, ovako ovdje se, ovako se poredamo i to i to. Eti Vuki još dođe ovdje. U stvari ova Emer dođe ovdje u sredinu i to i to. Dođe biti ovo ovdje. Eto, i ovako samo čekamo. Ne, naša je zona. Naš je vin. Najvjerovatnije. Hajde ti ciljaj, vam ja ću ciljat ovako. Evo, ovo je, ovo je. Muki, takvi za te kutije bolan. I ti Muki tu. Muki, tu gleda Emir, ti gleda dole stepence. Vam, ja, vam. Ovo je dobro, je. Nije stavio. Bebo, dale, idi da kutije. Zonaj kod nas. Uj, mi se zonaj. Idi gore, Muki, iza kutije, skroz dole. Da te ne mogu ubiti za tog hodnika. Onda ma ja pregledam zonu. Tako. Hej, 8 kilova, ljudi. Ja pet, hajde gledaj mi leđa, ja ću gledat tvoje nove stepence. Ja ću stavamo u koga nopet. Još jedan, još jedan! Ne hodaj nigdje, samo da čujem. Zona njega već pojela, rane. E, pa tu i tu, nema više zone. Idi Muki, istraži. Muki, nemoj se pravo dala. Ne pravim se mu dala. Neka, možemo ga, hajde, nemoj ga naći. Šut. Imao ga tu, he? Napolju je ga. Jedno ga na drop. Ne, seri. Oooo, babi, kill.